U takmičenju u brzom razvlačenju domaćih kora, koje je održano u Beogradu, najbolje se pokazala domaćica iz Bezdana. Kako izgleda brzo razvlačenje kora i koja je tajna uspeha, pokušat će da otkrije Zlata Vasiljević. Zlato, kako da razvučemo testo, a da se ono ne pocepa? Evo, dobar dan vam, želim iz Sombora i samo jedna mala ispravka, ne javljam se iz Sombora, već iz Bačkog Brega, dakle ne iz Bezdana, već iz Bačkog Brega. Ovde smo došli da bismo videli kako to Ljiljana Horvat, članica Kulturno-prosvetnog društva Hrvata, Silvije Strahimir Krančević iz Bačkog Brega, oteže ili razlači kore i to s razlogom jer je na takmičenju koje je nedavno održano u Beogradu Ljiljana upravo u razlačenju ili otezanju kora ili postoji još jedan naziv, to će nam Ljiljana reći, osvojila prvo mesto, što znači da je testo koje je dobila najbrže razvaljala i pripremila za pripremanje pite. Evo, mi smo ovde došli u Šokačku kuću u Bački Breg da bismo zapravo bili u nekom pravom ambijentu Bačkog Brega. Sa nama je ovde i Ljiljana. Ljiljana, prvo, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, da bismo ubrzali ceo ovaj proces, vi ste testo već pripremili. Evo, koji je recept, kako se priprema ovo testo spremno za razvlačenje? Pa, ja to sve otprilike radim. Znači, brašno, voda, kvasac, so, šećer, to se tisto umisi da ne bude ni tvrdo, ni mekano i onda ga podijelim na pet jufkica i ti pet još na tri i svaku mažem sa mašću. I to ostavim da odstoji i onda se priklope i razvaljam. I koliko moraju da odstoje? Pa otprilike jedno dvadesetak, ajde, minuta. I poželjno je da to bude u toploj prostoriji? Tako je, tako je. Da bi bolje se razvuklo to tisto. Sad ste sve nabrojali sastojke, ali čini se i vaš recept je kao oni nekadašnji recepti kada su žene davale recept mlađim domaćicama, brašna koliko zahvati, masti za jedan orah, dakle to nema onih klasičnih mera. Sve otprilike, da. Znači, to koliko čega stavite, toliko će vam biti velika kora. I to je važno iskustvo i osjećaj, ali tako? Pa jeste, jeste. I rekli ste da zapravo to takmičenje u Beogradu nije bilo otezanje kora, već kako se to zove? To je bilo takmičenje u sukanju kora. A šta znači sukanje? To vam je kad se sukalom suču kore. Ili bi rekli sad ovde oklagijom? Oklagijom, da. Ja bih sad vas zamolila da ovo testo koje ste pripremili i sukate, da mi vidimo kako vi to radite. Dobro, hoću. Znači, napravit ćemo malo mesta, sklonit ćemo sve što nam je višak. Mene brašno treba, tako da ćemo, evo ovako. Znači, mora brašno? Mora se dosta brašniti i onda samo sučete te kore da se ne zalipu. Koliko ste vi već takvih kora usukali? Joj, ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. I od koga ste to naučili? Pa, i od moje mame, i od svekrve, i eto, od svakog po nešto poprimim, eto. I to žene u selu znaju i rade i danas? Da. To je kod nas stvarno što sukani kora, što otezani kora, to se sve prave i ove sa bundivom, sa sirem, sa ovim. Znači po želji, ali tako, jeste, i po ukusu? Jeste. Može biti i slano? Može i slano i slatko, kako god vi želite, tako bude. Evo sada mi vidimo kako to dalje. Jel vas pitaju mlađe domaćice kako vi to radite? Jel dođu da uče, da gledaju? Pa, znate kako, ja sam moju ćerku naučila, a mislim da to, ja ću reći svakome, samo što to je do mame da nauču svoju dicu, ni? Ili bake, ili već šta ja znam. Ja ću sada zamoliti i pomagača. Ovde je sa nama i predsednik društva Milorad Stojnić, koji je ovde počeo i pripremu onoga što će zapravo biti punjenje ove pite. Ovoga puta pravimo pitu sa krompirom i lukom. Evo, Mik je počeo već da priprema, pa ja ga samo molim da nastavi, da bismo sve pripremili dok Ljiljana ovu koru ne razvalja. Ljiljo, dobro to vama ide? Pa, nadam se. Ja moram reći da smo se malo plašili kako će biti, pošto ovde ipak nije toplo, pa da će se možda kidati, ali izgleda da je testo dobro zamešeno. Da, i ja mislim da je, čini mi se kako ga sučem da je dobro. Ja ću sa ovim brašnom ovde malo da pomognem. Može. Čini se da će mali sto biti. I ja mislim. I
Koliko će se kora moći napraviti od ovoga? Pa jedna velika. Jedna velika. Tako sam i pravila da jedna velika bude. Inače ja kući pravim da budu manje, pa onda hoću jednu sa krompirom, jednu sa kupusom, s čim hoćemo, eto, ili mesom, ili tako. I sad kada se ta kora razvalja ono koliko može, da. Kako onda, da li se maže sa uljem, jeste, mast? Jeste, maže se sa uljem i stavi se to punjenje i onda ju urolam i stavim u tepsiju i peče se i to. Rolate sa ovim stoljnjakom? Jeste, jeste, sa stoljnjakom. Evo, sada ćemo još malo da je razvaljamo. Znači, mora biti dobra oklagija. I oklagija, i sto treba biti dobar, ravan. Ako ni ravan sto, onda malo bude svakako. Ali dobro. Evo, čini se da će i ovo što će nam biti sada punjenje uskoro biti gotovo. Gotovo je. Evo, mi oče. Dobro, sada ćemo, evo, Iljanu... To evo završiti. Pa ćemo ga napuniti i staviti peć. Evo sad ćemo, pa da omaj probamo. Naravno da ćemo probati. Evo sad da pokažemo kako se to, znači, stavlja fil. Evo, Ljiljana je rekla da ćemo mi probati. Naravno, evo, mi smo sad pokazali kako se to priprema. Mi ćemo posle ovog uključenja ostati još malo ovdje u Bačkom Bregu i nećemo propustiti ovu priliku da probamo ovo što je Ljiljana pripremila. A evo, čak ćemo malo i sami učiti kako se to roljaju kore, pa evo možda za neko sljedeće uključenje ćemo i mi biti ti koji ćemo vam pokazati kako se to radi. Naravno, evo učili smo od najbolje, a Ljiljana je to na takmičenju u Beogradu i dokazala. Evo sad vidimo kako se puni. Znači malo začina se mora dodati. Pa da bi bilo ukusnije. Vi ste sad dodali soj i biber. Jeste, soj i biber, da. Sad ovdje su luk i krompir, niste ih dinstali? Nisam, nisam. Ja sve to naživo tako i naučila sam tako, tako i radim i moji vole to, tako da, eto. Rekli ste, može biti... Probat ćete pa ćete... Može biti kupus, da. Može biti bundeva, može li biti... Šta god hoćete, eto, meso, sir, eto, svašta. I koliko dugo sad kad to pripremite, koliko dugo se peče? Pa jedno, ajde, maksimum pol sata na 200 stepeni da bi bilo onako fino sve pečeno i da bi bilo fino rumeno od gore. Sad možemo da je zavijemo, je li tako? Pa još malo ću ulje. Još malo ulje, da. Zaboravili smo ulje, je li tako? Rekli smo da mora i ulje da se doda. Da. Evo, ja se nadam da naši gledaoci sad već mogu da ukradu i recept od vas. I evo tu ćemo mi i da završimo ovo naše uključenje. Dakle, evo vidjeli ste kako Ljiljana, koja je vrsna domaćica i čuvarica onih starih recepata, pravi ovu pitu. Skoro je pri samom kraju. Naravno, evo, mi ćemo imati i to zadovoljstvo da ostanemo i do samog kraja, odnosno dok pita ne bude izvađena iz rerne i pečena, tako da ćemo uživati i ukusu ove pite. Evo, nadam se da smo vam doneli malo tradicije ovdje sa Severa Bačke i za ovo naše javljanje iz Bačkog Brega ovog puta toliko. Jeste, Zlato, doneli ste nam i to ne samo zbog ovih zbog kulinarskog umeća, već čitav ambijent je onako kao domaćin, sa razglednice, jel da? Domaćinski, da. Da. Seoski turizam iz Vojvodine i super je ovako nešto da se i mi malo mlađe naučimo, mlađe generacije. Pa naravno. Naravno, podobno. Nešto naučiti i doći ćemo, da uzmemo doći ćemo po koji dobar savjet. U Bački Breg na jedan ubrzan kurs iz razvlačenja pita. A Zlata će da uživa u degustaciji. U degustaciji. Da.